Poštovani, 12. aprila pre 19 godina Međunarodni ekspresni voz broj 393 koji je saobraćao na relaciji Beograd-Niš-Skoplje granatiran je prilikom prelaska preko ovog mosta. Tačan broj poginulih nije utvrđen. Pretpostavlja se da je poginulo preko 50 ljudi. Tim povodom okupili smo se na ovom mestu da odamo počast tragično nastradalim našim sugrađanima u raketiranju voza, kao i svim žrtvama ovog rata u Srbiji. Pozivam izvršnu direktorku za saobraćaj Srbija voz, gospođu Vesnu Brajović, da nam se obrati. Poštovani skupe, mostovi su uvek objekti koji spajaju ljude, koji ne razdvajaju ono što treba da bude spojeno i koji su tu da nešto spoje i da zadrže tako. Pre 19 godina ovde se dogodio jedan događaj koji je razdvojio i neke naše nade i neke naše lepe događaje za budućnost naših kolega, naših sugrađana. Pre 19 godina je ovde avion NATO alijanse sa 2 projektila pogodio putnički voz koji se nalazio tu na mostu. U tom vozu su bili putnici, bili su naši zaposleni i u tom trenutku je ono što je trebalo da se nastavi zaustavljeno. Zaustavljeni su njihovi životi, zaustavljene su njihove nade i zaustavljeno je naše pravo da budemo s njima, da radimo s njima, da živimo s njima, da budemo prijatelji s njima. I u tom trenutku smo mi shvatili da postoje neki zločini koji nemaju ljudsko lice, neki zločini koji su tu sami radi sebe i zato je naša obaveza da se sećamo tih naših sugrađana i naših kolega, da ne dozvolimo da oni budu neka kolateralna šteta, negde skrajnuti i da nemamo tu mogućnost da ih ispoštujemo i da kažemo još i ove godine i sledećih godina da su njihovi životi bili vredni, da nam je žao što nisu više s nama i da bismo voleli i da ćemo raditi na tome da se ovakvi besmisleni zločini više nikada ne dogode. Ispred Srbija voza venac polaže Vesna Brajović, Branislav Petrović i Dragana Stanković.